Tila 2 euro, a probieren pita stvarno je pitan Tila 2 euro i da ih ima ono. A sve vam dam šta imam, jebote. Ja znam, ma. Sebi ništa, sve vama kupim, Nadam da. se da će osvojiti na Eurojackpotu i da ćete se riješiti, da ćete dati koji Sve milijončić. vam dam. Fuck off. Sve im dam.